Ere poje vrbu. Išlo 12 era putem, pa dođu na neku vodu i tu ugledaju krivu vrbu nagnutu nad vodom. Onda će jedan reći: ene drugovi, ožednela ona vrba, pa ne može da dohvati vodu. Hajde da je napojimo, sevap je. Pa kako ćemo, pitaju ostali, kad je debela i visoka? Pa eto kako, ja ću se uhvatiti za vrh od vrbe, a jedan od vas meni za noge, a treći ovome drugome, a četvrti trećem i tako redom, dok se svi pohvatate jedan za drugoga i tako ćemo je saviti i napojiti. Tako i učine. Kad su se svi pohvatali, povika prvi: jeste li se svi pohvatali? Jesmo, odgovore oni. E onda držite se vi čvrsto, dok ja opljunem u ruke pa priuzmem za grane. Gotov sam ih ispustiti. Pa pusti vrbu da bi pljunuo u ruke, a oni se otisnu svi u vodu te se podave, osim prvoga koji je znao plivati. On ispliva, pa kad stane na obalu, okrene se da vidi šta je sa ostalima, pa vidjevši da nema nikoga, reče: ih, pobogu, umalo što ne bi zlo.